Gde ste bre ljudi? Evo nas ponovo u Zombijetu. Danas će biti kratak video. Samo sam htio da vam se zahvalim za 44 suba. Puno vam hvala. I ja ne znam šta da uradim. Ne znam kako i poslije sam samo nešto vidio kako se drugi neki youtuberi ovako zahvaljivali. Ali samo tim da li će meni to biti nešto ispasti kao njima. Hvala na 44 suba. Suba nisam stigao, ali svejedno vam hvala puno. Ovo sam ovdje napravio od obsidijan da ne možete eksplodirati od TNT-a. Od sad pa nadalje će biti malo redovne epizode. Nisam mogao da snimam, ne znam nija zašto. Stvarno ne znam zašto nisam snimao. Izbaci jedan klip, a na vrt 3 nedelje drugi. Ali ok, sad će biti malo bolje. Snimat ću i svaki drugi dan. A sve vam puno hvala na 44 subscribera. Ljudi, doviđenja i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!